Pa i on je lijep čovjek bio. Jest, vidi kak je bio ovaj. Ja njega vidim svako jutro na kafu. On bio sam ođija. Kad ja njega viknem, ako mi dolazi, kad je bio živ, kava, kada nisam rekao da neću. Je li bilo aškovanje? Ma nije bilo. Ozbiljno. Šta će aškovat? Ne znam, on je aškovat. Ta ću znati, sam dola se 18 godina imala. Ne mogu joj to, ja vam spena i aškovat. Ta ću aškovat. Ta ću, ti meni, ja tebi, on nešto tamo, on, nije dobro, nije to. Da? Nije. Nego? Ma hajde, biži. U Lukavici kod Gračance, tačnije u zaselku Zolje, pronašao sam Nenu Dervu koja je odavno u svojoj 9. deceniji života. Derva je veoma vitalna, vesela i razborita osoba, iako je jedna od najstarijih u svome selu. Ono što je nama rečeno prije što smo došli kod nje, a što smo provjerili, jest informacija da je ona jedna od rijetkih koja bi odvojila zaloga iz usta za one kojima taj zalogaj nedostaje. A kamoli i nešto više, od svoje minimalne penzije ona je uvijek spremna da pola odvoji u humanitarne svrhe. Ja sam naučila da dajem, rekla nam je u razgovoru kroz mnoge druge teme. Sve od svog djetinjstva pa do današnjih dana u kojima još uvijek zovne svoga rahmetli muža na jutarnju kahu. Selam alejk. Aleikum selam. Moje ime je Šadi. Ja. Ja sam iz Srebrenika. Ja. I snimam priče za televiziju. Televizija Tata Brada se zove. Ovako snimamo, se narod sjeća kako je prije bilo i djetinjstvo. Ja bih tako kazivati, ja imam 85 godina. Mašala. A bi ti rekao meni da je on to godina? Pa, 70. 70. Et, lice vam lijepo za tijednu. Ma ne znam, su dobar. Šadi. Ali jo, sam Derva. Drago mi je. Derva, kako se prezivate? Hasić. Hasić. Su sve Hasić ovdje? Sve Hasić, ovo su sve u Hamidić. Pohvalili se oni dole, kaže, svi smo ovdje Hasić. Hajde rekao, red je da pita. Hajde, pa ova ti nema govora. Ali istina je, Derva, je li tako? Vi ste se udali ovdje. Niste rođena Hasić. Nisam ja rođena, sam Mujić rođena, s Kokotnice ovdje. Kokotnica? S Kokotnice ovdje, Mujić. Došli ste u Zolje. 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 Bile mi god dvije kuće, eto god bašta ima skoro i moj bod uma bašte. Da. I bila su god dvije kuće i obje su razvoljene. I mi smo ovu napravili, imam tam sin, imao sina ogrođenci, imao mi čerka u Italiji, imao kuću pribavi, svi imamo kuće. Mašala. Nadradila se, napravila. Lijep život. Imate godine na ovu? Ja sam 50 godina krave država. Maša. A nisam nikad prodovala. Ozbiljno. Nikad si ne. Sve za sebe, za djecu. Sve za djecu. Mije. Mislim, dovala, komšije ne imao da nije je u mom mlijeka. Sine, da ti kažem. Ja nikad ne lažem, jer ovo što govorim, o istinu govorim. Izbjegli se. Pa kad one mene kažu ti, odnesem kontu mlijeka, kisala, ja muže. I kaže meni žena, brava je živa bila i ti pa krava. Hajde malo sad ćemo reko Dervi, ako ne gleda reko Dervi, ja ću reko Dervi naći kanal. Je vam zaključano ovo? Kapija, ovo sam na sebi naredila je ogradu, 1000 maro. Za mandali? Za mandali. Za mandali, nema ući zi. Boga mi. Lijepa? Jes, Boga. Jes, mašala. U Gračanci, u Srebrniku, to je pravljeno. Ehe, ja pa i Srebrnika. Tako je, ti i Srebrnika. Pa ja, i TV kuća. Jesi vidio sam, evo ograde, vidiš nešto. Mašala. A ja nemam puno penzije, ali sam ja napravila ogradu sebi, ovo 1000 maroko. Ja sve radim, pa kažem njima, aj lap ćemo. Lapla jako s bratom. Imate brata, jel? Imam brata. Koliko je njemu godina? 48. godište. Mlađi od vas? Jeste. Da. Ja čuvala govida kada sam rodio. Ja sam dobro razumio, vi ste 37. 7. Mašala, mašala. Pa vi ste upamtili svega. Svega. A... Ne mećem na otoro, na oči. Sve vidim, sve čujem, ne nosim šopa. Vidim, evo krećete se. Jo, tako. Lijepo.
Gledam, imate lijep pogled. Imamo, eto, džamija nam, ono, zet nam drži džamiju, imamo unuka mada da hođom. Da. Eno, ono, džamija. Lijepo, i dvije. Ima i dvije, ono, staro i ono, novo. Da. Ovo su sve se namiđići. Koje je gore ono mjesto? Dalić. Gore gdje su džamije? Ja. Da, da, da. Ja. I deveđije, kako? I deveđije, o to su deveđije. Da, da, da. Ali eto, u nos ima ovdje metev, sine. Eto nam metev. Tu eto nam groblje gori kao kod Mejtefa. Aha, evo, gore iznad ove Mejtefa. Eto ima, eto nisam se skoro viđaju, moj stopa ukupom prije 5 godina, 6 godina. Jeste dugo bili zajedno? Pa jesam bila dijete, 55 je došla, a on prije 5 godina umro. 60 godina. 60 godina ravni sam živa, sine, živa. Ja to ovako malo ono rekao, namjerno 60. Ajde, ja to, imao bujroma? Ajmo. Evo sam da se kopča. Ajmo vruće. Ima da je ona nijela, vidiš nešto. Maša, ali je toplo. Lijepo. To, posmijem svjetlo palo. Hoće, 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 evo ovdje ću. Ićeš to ugori sjesti. Evo ovdje ću ja, naravno. Ništa si ne to, hajde naravno. Smijem ja tako reći, nije no, naravno. Smiješ ti mene zvat kako hoćeš. Unuča ste zapamtili. Kako? Unučad, rekao, zapamtio je davno. Ja, sam te ne. Imam unuča od otprvu sina, troje. Vi kjeve udovote, sin u Italiji radi. Ovi vam, evo ga, došao u kuću, ali sina nije dobar. Šećer mu, pa u noga, sine, da budo, da ostane noga. Piton je noga. Šećer. Koliko je njemu godina? Pa 60 godište. 60 godina. Eto, ama, koliko 60, je? 60 i dvije. Jesu. Ja, jesu, 60 no, no. I dvije. Ja to ovako zaokružujem. A jedan sin u Italiji, ja kad je pričala, pa ja jako mislim se tu da šta će. Sva što ja znam, samo možda bi neko rekao da ništa ne znam. A evo da vas ja onda pitan. Ja. Evo. Kažete, udali ste se prije 60 i nešto godina. 55 je na 55. kraju. 55. Je. Rekao ste da ste rođeni u Kokotnici. Kokotnici. Mujić. Ja. Brat vam taj još živi. Šaban. Umro mi skoro brat, jedan 30. godište bio. Koliko vas je bilo? 7. Mašala. Imam sestru u Njemačku, ona je u penziji, čovjek je u penziji. Živa. Živa je. Da. I jedna brat? U Hrvatskoj tamo. Ima vas još, ima. Mašala. A brata mi dva umrla i sestra umrla od 25 godina. Jeste vi najstariji sad? Jesam joj jako najstariji. Da? Jesam se. 37. Vi ste upamtili onaj drugi svjetski rat? Da, u Pontova sam. Njemce. Kuda jučer bilo. Ozbiljno. Kuda jučer bilo. Sve sam u Pontova, sve sam rodila. Eto da smo toliko radili kuću, napravili zemlje, na 30 duluma zemlje sam kupila s svojim ustakom. 8 duluma šume i ono ostalo zemlji. Boga isti. Evo ovdje 4 duluma, ovo smo mi sve kupili, to smo mi radili i kupovali. Da. Čovjek je radio u Beogradu, on je radio, nije imao puno penzije, nije imao bote i tako malo, nije puno. Je ovo gor njegova slika, je li to? Jes, ne, jo, i on. Mustafa, jel? Jes, Mustafa. Pa i on je lijep čovjek bio. Jes, viš kak je bio, ale. Jo, njega vidim svaku jutro na kafu. Jo, zalijem ude kafu. Mustafa, ovdje popijemo, eno i on ude. A on bio šolđija. Kad ja njega viknem, ako dađe, kad je bio živ. Kahva! Kad nisam rekao da neću. Oni mu se našao, ja nisam nikad rekao neću kafe. Da, da. No, sve kafu, more piju, sve kao. Ali mogli ste zajedno, to je najbitnije. Sve, nikad nije, meni ništa, ma kako. I vi ste bili, znači, znali se našao ti. Kako? Da, što, sve da. Dobro si ne bilo, Bogam, sve dobro bilo. Lijep. A, eto, djecu sam odronula. Koliko vi rekste ukupno djeci da ste zapamtili? Četvero. Mašao. Čirku, jednom Italiji. Da. I ona tam imao stan, imao kuću u pribavi. Lijepo se snašli svi. Sve znači. Pravu. Pravu. Male, male primanja, ali sve dobro bilo. Malo sam bila slava,
Ali ne znam da li je bila to bolest korona, ja sam bila nahlađena. Jeste bili ste vakcinisani? Nisam. Nisam, ali jako jedem. Htio sam vas pitati, ja sam vas prekinuo možda. Ne znam, vlada pojela, jesam li? Ja sam ovdje jela, još ima ovdje. Bogatu sebi učer skuhala, gras kuhala, bundavu napravila. Vi to sve sami? Sve sami. I još možete tako lijepo? Ma ja, uključi mašinu. Lijepo. Dobro, nije dobro baš. Ali ne, lijepo, vi se rekao sam tu sebi, ugodite. Jesam, eto, tam ćeš vidjeti vi sobe. neka. I kao patule, imam sve, ja imam sredstvo za živi, sine. Ja sam došao radi vaše priče. A nećemo sobe, ne. Dobro. Vi gledajte svoje sobe. Tako. Koga interesuje. Meni je ovo zanimljivo što ste vi još uvijek na nogama, u svojim godinama. Eto, ja jesam, sine. Evo jesam. Evo i ovaj dole djedo što sječe drva i njemu je 80 i nešto. Jest. Žilavi ste ovdje u ovim zoljama. Mustafa može. Žilavi ste ovdje. Jeste, hoš. Žilavo. Dobro, ne znam da li je svako žilav, ne znam djete. A kažem svako svom bratu, rekao, ovdje sabjerali jednom kapetonima, bio ovdje na liniji, pa sve u mene bio ovdje. Kao moje snaje zet, pa dođe meni, pa ne prije, hoćemo kao, hoćemo se ne. Pa koliko savjerovati, koliko more? Kako koliko? Po 20 marok. Pa 5 ljudi po 20 to, a nije to ništa. To nije ništa, sine. Jer bo ti znaš kako je to. Ti nećeš izgledati 14, a treba da plati lijekove dobro skupo. To je skupo. Sve je danas skupo. A eto, ja imam sreću, imam me u knjižicu pa se liječim, pa nije meni skupo, ja imam srce slabo i šećer. Tu je otteke, stotin krpinca, evo šećer se ne. Za šećer, ali eto, aj navese. Rekao, ja hoću dati 100 maroko od sebe da ovaj. Da. Jel tako se ne? Jesam li ja pravo? Boga mi, svako Boga mi si, jesam sire, ti tako. Svaka čast. Svako. Izgledam, ona mene tako, strina će dati, to je sve naše. To sve naši ljudi, naše kuće, naše zemlja, ovo je sve naše, tako. Da. Amidžići od Amidžića. Sve je bilo, sve krvne veze. Sve. Nekad je bilo jednog hasća, sve. Jest. I rekao, ja ću dati 100 maroko. Kako ćeš dati, to ću dati. Da li imao ko u ruti tom čovjeku 100 maroka? Imao kada moja sma ide, ona je sjerni i ona ide u Vojna Luku, njega dobloči, eto ako ćeš ti dati, to ćeš jedno dati. I hoću dati tom povijeku 100 maroka, halo, 100 puta bilo. A jo, ostane meni 100 maroka penzije, sine. Ništa ne fali, to će orijet, nek se rekne, nek se kaže, nek se znade, što ima veze. Ništa, nek se pomogne. Nek se znade. I da se pomogne ljudima. I da se pomogne, nek još kosine. Ima toga puno, vjeruj mi. Ja sam na put, Rupača je na putu, pa kogod bi prošao zapobljenu Rupaču, ja pa ga je djete ne mogu izići. Kad god je odim tam, ne mene ono, ja pa ga, ili se ovdje, ili onda, ili ovdje, sve će zaoće u tu, ne mene izići. Svom sinu kajem debo djete da vuci 3 cijevi. To je tamo, da nas oto, nije to, to je... 30 metara od mene, 30-40 metara. Da. Tako je oči plot, 3 cijeve. Dovuci i sad cijeve kupove. I on je tako, i priko toga asfalt prišao. Da. Asfalt je priko toga prišao, cijeve su ukupone. Sad ljudi se vraćaju s kamionima, sa papovima, sa traktorima, sve na oto cijev. Ja sam sine oto kako sam davala. Nek se čuje, nek se znao. Nikad za zlo joj ne znam. Eto, Boga mi, da se ne urekne. Sine, joj nikad za zlo ne znam. Ja sam tako sa svojim Mustafom uzimala, rodili, krabe držali, nisam nikad prodala mlijeka, sve sam davala komšijama, nema izbjeglice da je u mu mlijeka nije. Vi i vaš Mustafa. I ovaj moj Mustafa. Gdje se nađu ste? Gdje ste se upoznali? Pa dobro, to je bilo 55. Ja, gdje, kako? Pa dobro, tam. Kod mojih došlom, pa da joj njega vidim, pa joj otša bila, pa. Ali ovo sam
Je bilo Aškovanja? Ma nije bilo. Ozbiljno. Šta će Aškova? Ne znam, on je Aškova. Ta će znati, sam udala se 18 godina imala. To je došao, upoznao se? Pa ja, ali eto vi... Ali se zavoli, jel da je to? Ma dobro, zavoli se. Nisam Aškovala puno, nisam ni znala, jo, ne, nisam znala ni Aškova. Ta će, ne mogu joj tu, nemam spena ni Aškova. Ta će Aškova. Pa ću, ti meni, ja tebi, on nešto tamo, on nije dobro, nije to. Da? Nije. Nego? Ma hajdi, biži. Odmah? Ja, ja sam tu došla, familija je tu, dobra bi ja. U toj familiji odnosi na dobro mjesto. Da, da, da. Kad su mi napolili mamu, nisam nikad rekla sve krvane, sve krvane, sve mama i babo. Da, poštovalo se. Poštovalo se, mama i babo, mama i babo. Došla u 13. ročelje ovdje. Puna kuća. Puna kuća. Pa opet ostajala dijete. I bilo mi dobro. Bilo lijepo. Bilo lijepo. Pa smo eto živjeli smo. Pravo, rodili. Čovjek ode na posao. Minimalno je to plota bila. U Beograd ode pa jo, držala krave. Pod baze žetalica uzajmim. Uzajmim. Kad žetal, dođe vrijeme da se... Pa žetal šijala se šemca. I onda i vi morate sve ispoštovati njih. Sve moram, ja to sve vratiti. Obić, svi 20. Kogod je meni došao, ja... On je na obremoši užinu, daleko je to, koliko, 18 metara šemce, koliko da divalo mi kup. Daleko odavde, je li? Ono, koliko je mali. Da, da, da. Pa eto, sva šta je bilo. Glavno je, ja, meni je dobro bilo. Da se ne može požaliti. Ne merem se joj požaliti. E, to je lijepo. Sine, ja ne mogu se... A nisam ostala dužna nikom, ništa. A ne bi, sine, izišla na vrota da mi ko iznese da kaže, evo ti od mene da ti se... Ja to neću, ja sebi imam narodin, sebi svega i svega imam, sine. Ne mogu ni pojasni popit što imam. O to što se ide na ti kazan, što idu mladi, ja to ne bi o to urodila, ne o te sile da bi to došla ja na ti kazan. Veselu mašinu onu. Pa da se ja najedim, to idu na tu kuhinju. A to javnu kuhinju onu? Bog javnu kuhinju, aha. Sine. Ja to ne bi. Da, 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 da. Ne bi, sine. Ja mislim, ti govoriš za onaj kazan rakiju i ono što peku. Ma to ne volim, ja, te plaše, ni čut to što se pije. Ja, pa mislio sam taj kazan spominješ. Ne, to ne volim. A vi spominjete onaj kazan što dobro, se kuha u njemu. To se kuha, to žene kuhaju pa saberaju se, mladi, stari. Hajde, kako mora doći tu da se najedi? A ne mene sve posijat. Ja nadijela... Možda nema. Ne. A, ima sine. Možda nema zemlje, možda ima, nema. Ima sine, ima svega. Ja se nadijela da ti znaš šta sam jeo tu. Ja kupim pa dadnim. Meda po 10 kila, moj bratić prodovi, po 10-15 kila. Ja ću dat, ti si mi došao, vidim da nisi baš, evo ti kila meda se ne, to neće me glavati, evo ti. Sve kupim, kupujem i dojem, pleteni čorapo, sve sam parove dijela. Vi pravo, kupim, ja nisam joj plela, aha, ne verem, ja ples nimam, svega, svačega, ne mogu. Kupim si ne, po 10 pori, ali ću joj dat. Kupim joj, porće. Nabrala jednom jedne godine 8 sepeta paprika, sve sam joj to podijela. Bundave, paprike. A vi posijete? Ja posijem. Jo se još sad posije? Ja više ne sijem. E, to da me neće, da me ne iznenadite. Ne, možda... ne, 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 još to reknem. Ne može više, jel? Ne, više, sine, ja ne mogu više rod. A šta će mi rod kad imam? Hvala Bogu. Imam, sine, svega ja imam. Amin. A i tebi bi dola, eto i ovdje tebi ja. Eto šta bi ti sad rekao da ja tebi sad nešto da dadim. Hajde. Pa šta, rekao bi hvala. Vi ti rekao. Ja, a ne bi tražio, ne treba mi. Bolje je dat nekom kome treba. A dobro, ja opet gledala bi ja tebi da kad si mi došao da je opet nešto se ne dala. E to kad je čovjek dobar, domaćin dobar, kad očeka lijepo. S obrazom, kako kažu. Da, bijela se, halo, bilo svega i svačega. Eto, ovdje imaju komšije, kad bi ti pitu njih oru.
kaka je to žena, nikad nisam slagovala. Ni ukrova, da bi uzela nešto nečije. Pa Dervo, vaše komšije su vas i nahvalile. Zbilja. Pa jesu, zato su vam i došao. Se vidio nešto, se vidio sam. Pa meni da je samo jedan od vaših komšija rekao da nije žena dobra, ja ne bi ni došao. Ja. Što bi ja sad snimao nekog ako će sutra neko na put reći, ja. Ne valja ona. Ne da ja te makar nešto danim. Ne. Jedan makar keks, pa ćeš popit kako od mene živio. Da, da si ja, živa to, i zdrava. A? Da si živa i zdrava. Eto kad pođem, eto kad pođem. Dobro. Eto. Hvala ti, hvala ti. Jebo ja tako radim. Ja ne merem drugčije, sine. Ja ne merem drugčije, ja tako dijelim. Išakom i kapu, pa meni dobro. Ja eto živim. Kako ovaj vaš komšiluk imao vaše generacije? Ja sam ovdje najstarija. To sam saznao, sam, da. Ja sam Boga, mislim, ja sam ovdje najstarija. A bilo vas je ovdje? Bilo nas je, bo imao jetar, bo djever uvo, strina, amidža, sve to pameli, ono, sve to pomrlo, djete. Sve to pomrlo, ja sad ne znam, meni je tu, šta ću. Godine idu svakome. Da. Moj Mehmed, on 60. Da, eto. 58. godište. I on ili još malo pa djed? Jeste. Djed je on, već. Ja što je, unuka, momak pored. Maša, to je vaše praunče onda? Ja. Znači imate praunčad? Pa imam si nekako, imam. Jeste bijele pčele zapamtili? Nisam, to su mene unčade. Da, niste da. Imao praunčad, imao i te unčade djece. Tako je. Imao. Boga mi svaka čast. Imao si ne, ja ne znam. Rekla, upamtili ste, znači svega i svačega. Svega sam upamtila. Kako ovo danas vrijeme? Šta vi mislite sad za ovo moderno? Ništa ja ne znam, ja tu nemam znam čepljena, ja to odmah gosim. Ne može se ovo gledat. Ja ću učiti to što se priča. Pustiti to je sve mafija, dijete. Nije, Boga mi, nije to dobro. A nije toga bilo prije, ili tako? Pa šta će biti prije? Bilo, rodilo se... Eto, išlo se na muvu, goveda se držala, krave se muzle, uzmala se zemlja, kuća se pravila, mi nismo imali kad, bo znao šta. I kaže, opet narod ono prije radi i opet s pjesmom, kaže. Ja imala jetrvu, imala sam jetrvu, toliko mi je žao što umrla, od mene samo godinu starija. Voljeli ste je? Ja sam s njom i pjevala i igrala, nikad nerazvojno smo bile. Šta se je pjevalo tada? Kako pjevala su pjesme, mi zapjevamo žetalce. Da. Ne zapjevamo mi, pa to je ječi se. A koja, kakve su bile pjesme? Srdalice, šta? Seljačke zapjevao šut, dobro bilo. Dobro bilo, meni nama bilo onda, mada je bilo, nije bilo dobro, ali je bilo dobro. Da. Bilo je teško, evo, nije ono... Dobro, nije bilo dobro, ali je bilo. Nisam nikad rekla da nije bilo dobro. Meni je bilo dobro. Ništa, tako je, ko shvati, shvati i to. Tako je, sine. Boga mi, svaka tebi je čast. Aj, sine, ništa. Svaka je čast i hvala ti na priči, hvala ti, evo, što si me primila i ugostila. Ajde, pa nema veze, kako će ispast, ne znam ja. Meni je zadovoljstvo ovo što sam te upoznao i što smo se... Sve dobro si ne. Sam... I komšije su u pravu, ništa nisu slagali. Jesu, sve su rekli, tako jest. Ma to je tako, sine, jer ja sam tako osoba da ja ne bi umla nešto slagat. Ne bi umla nešto da nešto uzmem što nije moje. Evo nisu ni oni. Pohvalili su vas i sve istina. Ja. Svaka im čast, svaka i vama. Jesi vidio svako čast. Hvala ti. Hajde, od tebi žijeti nešto malo, pa ti popi kafu. dobro, hajde, nećemo. Dobro, ne, dobro. Nećemo se ovaj, ništa. Kad kaže, ono, raspravljati. Može. Ništa. Pa ćeš ti popi kafu, ako imaš koga sluga. Može, hvala ti. Jel tako si ne? Tako je, istina. Hvala tebi. A više bi bilo bolje da sam ja vama donio takav keks ili šta? Ja dojim. Da? Ja ne uzimam si ne. Slabo ja uzmo, samo ja dojim. Ni, drugi put kad dođem u selo, onda ja častim vas. Ajde, kahu, ako, za kahu. Ako već hoćeš, ako nećeš, ne moraš. Hoću kad dođem, još jednom. Još jednom kad dođem, Boga. Lijepo ti, tako, sine.
Tero, hvala ti. Aj, živio. Nemoj šta zhatert. Nije šta ti ne. Nemoj živio. Sve najbolje želim. Ja, puno još zdravlja i sreće. Znala, to, tako, ali eto, lafim što znam. I mi tako idemo i lafimo što znamo. To znam, da. Tako. Sam ništa slagao. Ništa. Ja ću zatvoriti ovu ogradu. Tako je, zatvori. Evo. Oto sam ja sebi naručila, vidi šta ograda ima lijepe. Hoći ti za mandal? Da mora. Eto ga. Sretno. Dobra ograda. Ko da istrebrinika. Ajde, Allah, manet. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Vrada Team.